U današnjoj emisiji govorit ćemo i na temu digitalno obrazovanje i kako ono može pomoći deci ometenoj u razvoju. Koliko je današnja tehnologija uznapredovala, govori i činjenica da se deca ometena u razvoju mogu bez problema uključiti u digitalno obrazovanje. Tako postoje računari i aparati koji, zahvaljujući posebnim uređajima i softverima, mogu da čitaju misli svojih korisnika. Ovo je jedan uređaj koji je napravljen da bude mobilan. Znači, on putem Bluetooth tehnologije, znači bežično se povezuje sa računarom i sa njim je moguće putem jedne elektrode izvršiti, znači, snimanje tih moždanih talasa i kasnije, znači, izvršiti njihovu obradu na računaru. Te komande je moguće konvertovati u selekciju karaktera, u izbor reči, komandi, surfovanje po internetu, čitanje knjiga za osobe koje ne mogu koristiti ni ruke ni noge, a ne mogu ni da pričaju, ni da razgovaraju. Prednost ovakvog na izgled vrlo jednostavnog izuma je da deca ometena u razvoju mogu vrlo brzo razviti samostalnost u digitalnom opismenjavanju. Počelo od 2009. velika ekspanzija, to su brain computer interface, to su ti uređaji. I od tada pa nadalje, znači, njihov razvoj je sve jači i učestaliji na tržištu. Postoje mnogo kompleksni uređaji, mnogo komplikovaniji koji zahtevaju te elektrode koje su prilepljene na sam, znači, glavi. Ali ova jednostavno je suva elektroda i ona lako se, znači, ne remeti koncentraciju pažnju korisnika. Iako deluje kao naučna fantastika, neke od ovih stvari danas su dostupne i moguće. A ovo je samo dokaz da digitalna inkluzija može i tekako da pomera granice u obrazovanju. Vrlo lagano se stavlja na glavu, znači podesi se sve što je potrebno, elektroda se samo pogleda da li je priljubljena u čelo. I ono jedino što je potrebno je izvršiti uzemljenje, znači na jedan način tog signala. To se samo, znači, ovom školjkicom za uho zakači i tog trenutka uređaj je aktivan. On ima nazad jedan prekidač, ja kad ga aktiviram, znači, tog trenutka uređaj postaje aktivan, a već je povezan sa računarom i ja, znači, putem ovog uređaja mogu da jednostavno mislim na neke stvari, znači pokretom oka ili pokretom vilice, da zadajem odgovarajuće komande. Uz dosta volje, rada i truda, kao informacije o tome da je obrazovanje putem računara moguće, do sada donekle marginalizowana društvena grupa može biti i tekako socijalno uključena i korisna.